Dobar dan, ljudi. Morio sam se, bogem, išao sam na put. Pa išao u London na 40 dana i otvaranje testamenta i tako, šta ćeš ovaj. Pa nisam planirao, rekao, Charles, aj dođi, molim te, kaže, dođi. Ja došao, ajde, šta ćeš tako, ono, vidi. Charles gleda ove klipove ranije, kaže, hoćeš opet snimat? Pa rekao, neću sad, rekao, šta ćeš, žena se nije ni uladila. Ama, kaže, Dule, pusti, kad 20 dana sam je, kaže, vozal kroz Britaniju, oladila se, ona već bila tad, kaže, ma dobro, rekao. Kaže, neće ništa to promijeniti, snimaj slobodno, šta. I tako onda smo sjedli tu veče, televiziju nisu palili, ovaj, zato što je žalost. Međutim, djeca i od špice i od kej, navalili, oće crtani, daj patrolne šape, daj patrolne šape. Špica kaže, nemojte, u žalosti smo, tad se crtani ne pušta. A viče Charles, ma pustim, snaju, ajde šta sad, vaše visočanstvo, snaju, pustim crtani, šta se radi. I tako malo gledaju crtani, što kaže, šta će, kaže, kaže, namljuje pravo je Charles, život ide dalje, šta. I onda ide se ovaj testament, ja čito i tačno pokoje duši predvidla. Počinje, kaže, gledam, neki đavo ušao u narod. Veliki se nesretluk sprema. Tim riječima. I kaže, 20 dunuma zemlje ostavljavam da svi zajedno koristite. Radite, sijte, jer treba će vam, kaže. A onda Hariju ostavi 15 dunuma šume. Kaže, mome Hariju, evo 15 dunuma šume, dobre bukove. Ja nisam ni znao da oni imaju toliko šume, bog ti tvoj. Ostavi Hariju, ali kaže, Hari, nemoj sve isjeći. Nemoj, treba će. Onda kaže, ima jedno tele, to neka Hari i William podijele popola i stave u zamrzivač i da imaju za zimu. Vidiš ti kako ona na sve misli. I sve je to nekako išlo dok se nisu uvatli visokog potkrovlja. Špica. Ja ne znam, ja bih rekao da njoj iz dupeta u glavu došlo. I Kamila krenu da ono suđe pokupi. A špica, neka majko, ja ću. I ona poče kupiti one tanjire i duboke i ove plitke, uze ono čorbe što ostalo Charlesu, to ona ovaj prosu, a ova gleda Kate, kaže, vide, kad se spomenu visoko potrolje, kako se poče vatat tanjira. Ovo ispade tanjir, pa kaže, vaše visočanstvo je trvo. Moja djeca su podstanar u Kanadi. Znate li vi koliko mi kiriju plaćamo? Pa valjda zaslužujemo to visoko potkrovlje. A kej će njoj? Eno ti opre, nek ti ona plati kiriju. A znaš kako? Ova je u pravu. Pokoj je duš pokojnica, njeno visočanstvo pokojnica, govorila je špici. Ajde, sunce moje, evo vam, nemojte se potucat po Kanadi, evo vam visoko potkrovlje, Charles uzeo kredit, izradio ga, posebno stubište svana, da ne morate nas gledat kad ulazite. Ne, ona hoće da su samostali, to i ne. I viče, pa ajde, ne, njoj daleko, kaže od centra. Windsor daleko od centra. 200 metara od Windsora je stanca. Bio makadam, sad su i to asfaltirali. Znači 200 metara asfalta imaš do stance, gdje staje ova 13-ka na sprat. I vozi za Windsor za pol sata, ti su Windsor, čovjek, ti su centru. I njoj ne odgovara. Sve to gleda Biden. I kaže, pa zar već je prošlo 40 dana kako se mali rodio. I eto. Nešto, ja sam to onda pročito i svako svojim putem.